Dobro jutro svima. Kako ste? Nadam se da ste dobro i spremni za novi radni dan. Pozdrav svima i dobrodošli na podcast Male pobede, stari novi podcast koji je tu da bi vam kroz pitanje i savete dao motivaciju, pokrenuo vas u pozitivnom smeru i pomogao da ovaj dan počne bolje, jače i možda čak i zabavnije. Moje ime je Željko Crnjaković. Pozdrav svima, dobro jutro i dobrodošli u novu epizodu podcasta Male pobede. Nadam se da ste dobro ovog jutra, prošla je sredina nedelje i obećao sam i završio juče temu o događajima. Neću ove nedelje više da ih pominjem. Ove nedelje želim da pređemo u neke nove teme, u neke nove ideje i da vas pitam da li ste se ikad finansirali iz projektnog finansiranja? Da li ste ikada razmišljali o tome da učestvujete ili pišete neki projekat i šta je to zapravo? Projektno finansiranje o kojem želim sada da pričam jeste zapravo ono finansiranje koje najčešće sprovode neke nevladine organizacije, neka udruženja, mogu da učestvuju čak i pravna lica, ponekad firme u projektima, a tiču se uglavnom ili projekata koji se finansiraju iz nekog državnog budžeta ili pokrajinskog budžeta ili budžeta neke lokalne opštine ili možda čak nekih evropskih budžeta, možda nekog prekograničnog programa. Znači, na takvo projektno finansiranje mislim. Neka aplikacija za neki evropski fond koji ćete pisati, koji ćete dobiti neka sredstva za sprovođenje određenog vida aktivnosti i za to će vam biti ili refundirano ili sufinansirano ili ćete pravdati papirima i sve samo dobit ćete neke pare od Evropske unije da nešto uradite. Na primjer, ili od neke države, ili od USAID-a, ili od nečega. Da li ja to volim ili ne volim? Ne volim. Ne volim, ne znam, nisam još do sad radio, tačnije radio sam nekoliko, učestvovao sam na nekoliko projekata, nisam nešto posebno iskusan u tome, sve više moram da uđem u to zbog finansiranja udruženja koje vodim, ali ne volim. Zašto ne volim? Zato što su svi ti projekti bazirani na tome da izađu neki konkursi koji u 100% slučajeva izađu, to jest saznate za njih u zadnjem momentu, imate otprilike nekih nedelju, 2 ili 3 dana da spremite kompletnu dokumentaciju za projekat, koja mora da bude detaljna u smislu, ne znam, šta vam se nalazi ispod nokta za 6 meseci od sada i koliko ćete potrošiti impulsa u mobilnom telefonu u oktobru 2023. godine kada budete završavali projekat koji ćete početi 2022. godine, a danas je 2019. godina. Znači, toliko detaljne mora da budu u nekim slučajevima te dokumentacije. To se uvek aplicira u mnogo unapred, znači aplicira se na brzinu zato da bi se projektovalo nešto što treba da uradimo za godinu do 2 dana, što će trajati 6 meseci, 3 meseca, godinu dana ili 2 godine, što ćemo isprojektovati do najsitnijeg detalja, što nećemo znati da li ćemo dobiti pare ili nećemo do zadnjeg momenta, i onda kad dobijemo pare i kad počnemo da sprovodimo taj projekat, u dosta slučajeva ćemo ga prvo sami finansirati pa ćemo onda dobiti refundaciju, a da bi dobili tu refundaciju ćemo se boriti, iako smo dobili projekat, ali borit ćemo se kao sa lavovima i kao stari gladijatori da bi opravdali sve svoje papire i sve svoje troškove da bi nam zapravo vratili tu refundaciju, jer postoji tamo jedna određena grupa ljudi u tom projektnom timu čiji je posao da vam nađu grešku u papirima kako vam ne bi isplatili te pare. E sad,
to jeste malo karikirano na ono osnovu, na ono kako to zapravo jeste, ali verujte mi, ponekad je takav osjećaj. Još jedna stvar koju sam zaboravio da kažem jeste da projektno finansiranje često sa sobom nosi gomilu politike, političkih stvari, lobiranja, ko koga zna, ko kako ne zna, kako ćete da dobijete i s kim ste u partnerstvu ili niste u partnerstvu i ko vam češe levi guz, zato da bi uopšte bili u razmatranju užem kruga da bi dobili projektno finansiranje. Sad, kad zaboravimo posljednjih 4,5 minuta što sam nasrao o projektnom finansiranje je zapravo jedna fantastična stvar. Je mnogo organizacija u našem regionu se finansira i živi od projektnog finansiranja. To su neke pare Evropske unije koje su oni namenili za bog zna zašta, zato da bi mi sprovodili tu neke aktivnosti koje su ponekad toliko banalne i toliko besciljne da ne znamo ono tipa zašto se zapravo sprovodi, stane ti ono tipa mozak kakvi sve projekti se finansiraju. Daleko bilo postoji jako mnogo projekata i jako mnogo aktivnosti koji se finansiraju iz projektnog finansiranja i koji zapravo vrede i znače čovečanstvu i pogotovo u lokalnoj sredini, lokalnoj zajednici, ali postoji gomila onih koji ne. Ali možemo svi uopšte da prihvatimo da su to neke pare Evropske unije koji oni bukvalno moraju da potroše i tu su za nas da ih uzmemo ukoliko smo dovoljno pametni da ih uzmemo. Što znači da projektno finansiranje je veoma realan način da finansirate i svoje poslovanje i neke svoje aktivnosti ukoliko želite da se prebacite na takav vid finansiranja. Znači možete veoma lepo sami sebi da obezbedite i platu i projekte i sprovođenje nekih aktivnosti koji zapravo imaju značaja za nešto što želite da uradite. I dolazimo onda do konkretno i teme sledeće epizode, ali konkretno toga šta zapravo vi želite da uradite i kakve zapravo promene želite da učinite kroz te vaše projekte i kome želite da pomognete. Da li to radite samo zbog sebe da bi uzeli te projektne pare ili zapravo želite da pomognete zajednici. Tako da projektno finansiranje bi preporučio svakome da istražite, da nađete načina kako možete da dođete do određenih konkursa, da pratite konkurse, da pratite različite fondove, da budete spremni u momentu kada izađu konkursi sa nekim edukacijama, događajima, šta bi još moglo da bude, gradnjima nekih portala, prekograničnom saradnjom, izgradnjom nekih centara, opismenjivanju određene grupacije ljudi. Jednostavno nešto zapravo što možete, to nisu samo IT projekti, to su razni projekti, mislim, od građenja igrališta do IT projekata, do toga da ne znam ono šta sam zadnji put video, zatvorite baštu svog kafića sa pleksiglasom ili PVC stolarijom. Mislim, i to se zna finansirati ponekad iz projekta. Zašto? Ne pitajte me, ali video sam par kafića koji imaju nalepnicu finansirano od strane projekta. Svaka čast. U svakom slučaju, lep kafić, trebalo ga je zatvoriti, ako nešto drugo, ovi gosti koji piju kafu više ne kisnu i ne duva vetar na njih. Tako da, projektno finansiranje, veoma lep izvor finansiranja ukoliko imate dovoljno živaca i vremena i strpljenja da iščekate da dobijanje projekta. Kad se neko uhoda zapravo u projektno finansiranje, onda je samo tih prvih godinu, dve teško dok ne dobijete svoje prve projekte i onda obično se to ide iz projekta u projekat. Dok radite već jedan, pišete, aplicirate za drugi i onda možete veoma lako da uđete u neku kolotečinu. Najgore je dobiti i isfinansirati prvi projekat, neki veći, ali nije nemoguće. Pa za sve one koje zanima projektno finansiranje, pogledajte nešto više o tome. Ja ću vam ostaviti par linkova u opisu ovog podcasta i čujemo se u nekoj narednoj epizodi podcasta Male pobede.